Pa meni je to jasna veza sa mojim životom pre, da mi je omiljena aktivnost još od osnovne škole bila da pravim žurke za rođendan, da su to bile omiljene žurke, da uvek ceo razred dolazio i da mi je bilo veliko zadovoljstvo da razmišljam o detaljima. Kome će se šta svideti, ko bi gde seo, ko bi mogao šta da vidi, kome gde, koja sveća, gde koji jastuk i tako dalje. I to je sklonost koju imam. E, kad je došao festival, mi smo želeli da dovedemo najpoznatiji par svetski u tom trenutku, Sebastian Arsi i Marijana Montes, hteli smo da ih dovedemo u Beograd, da ih mi vidimo, nikad ih nismo videli, da učimo Nek od onda ih njih, vidimo, da da. ih vidimo. Jes, bukvalno to bilo, Da, da. hoćemo Arsa i Marijanu Samo da da ih ih vidimo. vidimo, da budu tu oni, da. I da oni ostave neko znanje o Beogradu koje je fantastično, jer i drugi ljudi bi voleli njih da vide, da ih dodirnu, da idu na časove kod njih. I onda smo seli i Ali nije stavili, bio plan da bude nije bio festival, plan nego da bude oni, da njih festival, ne, samo dovedemo, njih da. da dovedemo. I onda smo stavili stvari na papir i shvatili da oni toliko koštaju, da mi moramo da dovedemo još jedan par koji je dosta jeftiniji, da bi to moglo da se izbalansira i da bude održivo. Da bilo više plesnih večeri, pa da može se Više rešava više časova, pa programa, duže da više traje. programa, da. Pozovemo taj drugi par i oni kažu, jo, tad je njen rođendan, on hoće da ga provede sa svojim roditeljima, ne možemo mi da dođemo. Mi kažemo, okej, pozovemo drugi par. Drugi par pristane i naredni dan ovaj prethodni par što će slaviti ona rođendan kažu pa ipak mi možemo da dođemo. Poznati su to parovi, isto jaki parovi, ali ne i stop. Tri, recimo, i Da. onda tu već cijena, ali dalje je to solid, to je dosta novca. Ja sednem da izračunam sve to i dođem Matematička kod gimnazija, matematička društvenjak, gimnazija. to pre... Ja kažem, pa Darko, pa mi ovo apsolutno možemo da priuštimo, pogledaj. I Darko pogleda i kaže, pa mi stvarno možemo da priuštimo, mi odmah pošaljemo mail ovom drugom paru što slavi rođendan, možete, dođite U i smislu koliko nam momentalno, treba, izvini, da. kao koliko ljudi u Beogradu, koliko očekujemo da će doći, šta su troškovi, šta su naš, napravila kalkulaciju sve. Kalkulaciju. I moja majka inače ekonomista, radila je u banci čitavog života. I kad smo mi već objavili taj događaj, ponosni na zapravo festival koji ćemo pravimo sa najvećim imenama koji su ikad bili u Beogradu, nedelju dana nakon toga ja shvatim da sam za tričevih nekih, koliko bilo, Čini mi se 5-6 nešto hiljada 6.500 evra sam napravila ja tu je grešku u ona promašila, kalkulaciji, a mi sve to. novce imamo nula. Nula. Znači mi novce imamo nula, pozajmljujemo pare za karte, takva je kalkulacija. Kad ljudi dođu, pa ćemo mi to, Nešto, ako umeđu vremenu ljudi će moji mama i dođu. tata da nama pokriju sve te troškove unapred, ali sad nema nazad. Kako nazad? Šta znači nazad je da se teško izblamiraš. A kako sad teško da se izblamira? U nečemu što ti je toliko važno. Jeste. Da. Tako smo mi napravili prvi I onda festival. smo zapravo opsjednuto počeli da spamujemo po Facebook grupama i da to promovišemo i to. Ja nemam pojma kako su to, ja mislim da nije moglo da ne uspije, jer je Nije moglo naša ti, želja bila da. tako iskrena, naivna, tako snažna, mi smo toliko energije, to nekad će se možda smisliti neka mašina koja možda mjeri koliko ti sijavaš u smjeru nečega. Stvarno. I I da. to je važna stvar isto da, pošto ni na jedan festival u inostranstvu mi pre toga nismo otišli, mi nismo znali zapravo kakvi su kriterijumi, šta znači organizovati veliki festival i koji su sve potrebni elementi, šta je potrebno da ti daš ljudima da bi oni bili zadovoljni na tom događaju. I onda nam je pristup bio šta bi nama bilo potrebno da mi negde otputujemo i šta bi meni bilo potrebno ako mi se pokvari lak na noktima, ako mi se, ne znam, pukne čarapa kad uđem u Malmeu na festival, a nisam ponela ni lak ni makazice, pa smo išli stvarno do neverovatnih detalja koje niko drugi nije obezbeđivao ljudima u svakom segmentu događaja. Što mi nismo znali, mi kad smo Nismo znali, mi smo krenuli mislili da to sigurno tako putujemo. svi rade onda, kad je to potrebno ljudima. I onda smo stvorili nešto što je naišlo zaista na ogromno oduševljenje svih koji su došli i na potpunu nevericu da je moguće da smo mi tako nešto uradili. Što od ljudi iz Beograda, što od gostiju iz inostranstva koji su došli. Eto, to je bio naš prvi Da. festival, a bila je sreća,
taj trenutak kad su Arse i Marijana, prvo kad su oni sleteli u Beograd, kad smo mi videli te ljude uživo, ali posle kad je došao trenutak njihovog nastupa na Milonki, kad su oni izašli sa bine, kad su izašli na taj prostor gde će plesati, kad je, to je, ne, niz, ja ne mogu to da, ne znam sa čim bih ga poredila. To je osjećaj da se srce otvorilo i poraslo i da je čitav svet ispred tebe. Stvarno kao ostvarenje svih snova u Da, životu. baš dječije iskustvo. Jeste. To je jedini put, ja mislim, u njegovoj ičijoj karijeri, u tangu svi, mi nismo znali kako funkcioniš u festivali, nismo htjeli, ako se sjećaš, neće, ako se Sećam se sjećaš. kako se nazivaš. Znači, to je, Arsi Marijana, to je jedini put da neki tango par nastupao dva put na jednom festivalu. Znači, oni su nastupali kao u petak i u subotu. Znači, to ne postoji da to tango ti dolaziš, nastupaš jedno. A dobro, Arsi u ego nije svet, znaš, njemu je to godilo da mu neko traži tako nešto. I mi smo neviđeno ono, vrištali, bili oduševljeni. To je, kako kažem, baš ono sad mogu da osjetim. Isto.